صدا انور يا كان 18 godina namirio dobio 3,5 godine zatvora. Bludne radnje nad životinjom. Enver je bubao kozu 2 godine. Enver. Ama on nije mogao do zadruge otići bez nje. Envere, ma jebe, Envera ima gde prekuoći, to će reko Envera, ova koza non stop za tebu. Ma kaj ću ti dugo, nisam ti pričao. Šta je bilo, debalan, resine moj? Kaže, ja sam opremio kozu. Poče plakati. A znaš da u koze ima onaj repić ovako, onaj, ovako izgleda, ovoliki od prilike, on ovako kao da je malo zavrnut. Kaže ja njemu, pa nije li to onaj repić smeto? Kaže, nije. Ja sam, kaže njoj, on stavio tičak. On odskupio sve ovako bilo. Ko žene kad naprave onu punđu. Jo, Envera su ufakli sine, došao snimak do suda. 3,5 godine neki član, 70.000 kroz 48. Enver bludne radnje nad životinjom, kriv je, što je? Od 2018. do 2023. Opremao Anu, kozu. Znači, to se zove razbucinju kozinju. Hvala. Uče, mekajde, dobro si mi. Dobro si i smi. Pa da. Pozdrav za Jovicu. Pozdrav za Jovicu, naglo. Ajde li mi kažu? Moderator Jovica. Moderator. Moderos. Najjačos i vicos. Moderatoros. Moderatoros. Ovo je na grčkom, Adel zna perfekt grčki, a mene je naučio koliko ja znam. Znam 60%. Znaš 30. 30% sam. Aj ti u pičku, mati mi pričam koji ti je. Elvisos prnos efenjeros. Elvisos, nema zgistos. Mati, Elvitos u dupos. Nema drugos, nema drugos. Ti spravi mungos, majke. Ona primilos ko saučešos. E, a pita Raja koje marke je bila koza? Alpska. Kesine su sivkasta. Moro universum se pridružuje. Pridružio nam se Moro Universus. Taj Moro samo baca nebesa. Ako narod ima kakav prijedlog, ja bih vam mogao pričati ovdje do jutra. Samo ne znam. Elvisus, jelus, grahus, trbuhus, nadimus. Jela, Elvisa, grahus. Elvisos imac, problemos. E, moj Elvisos. Tvrdos, stolitos. Ja sam ja te pričao kako je donio ovdje meni čovjek 17 kartona one milke čokolade sa lješnjacima, onim krupnim. I mi smo trebali preko te čokolade da uradimo sliku s donje strane patak, znaš. Znaš, više nije znači milka, nego je patka i patak. I Esma je zaspala. Zaspala ranije, jela nekog bijelog luka, nešto
Oborilo je, pao je tlak i ona je naglo zaspala u boravku, na onome uglu zaspala. Kažem ja njoj, majka, aj pređi tam u veliku sobu. Nisam ja znao da je u velikoj sobi slatko. Esma je sine pojela, kaže Adel da je našao još jedan karton da je prazan. 3-4 kartona je ona saljala od te čokolade. I tlakom je kred toga bio. Ona izgleda sunoć mjerila tlak i, jer ona je jela, a inače je nisku tlakaš. Haj vama jebem ti, sve ti jebem tvoje više. Kreni nama, haj. Aj jebem ga, ja ga jebem. Kako je to ponašanje sa predsjedatom? Esma je sine pojela, kaže Adel da je brojio one papire. Oko 70 komada od 1 na večer do 3. Pao je šećer bio, ono, onda ona žena jedra i to. Moj sine, ujutro problema, dvije su hitne došle. Esma sere bodljika u žicu. Kaže Adel, babo, ja ovdje donit kolje. Da ogradim ovaj imanje. 3-4 kolutura je ona toga saljvala. Šta mi se ovo pojavljiva, ove kućice neke? Aha. Ne znam više sam, ali šta bi ti pričao, kao da mi počinješ malo biti... Ili se meni čini? Čini mi se. Nasmijem se da vidim. Ne ide, odra, kako odvratno. Odžubrili je ti konje, aha. Što je ovo? E, ali ti ostao valjašnjak? Slušaj malo, slušaj. Ja smijem ja pred Adelom svojim govoriti, no. Dijete mi, ali ne smijem, pred Mikijem ne smijem reći. Bojim se prenče, jesmi. Ja, Nak, a majke, majke mi, majke, naš pojma kakvi mi problema imamo, jesmo. Ne dola niko. Ne daj ti Bože da se ona sada prene. Meni je bit vjeru ko Amin. Sina ona ima 110 kila. 189 visoka. Ona je niža od mene 3 centa. Marka mahne ovako glavom. Ja se sad sledim. Nemoj reko majka mahat tako glavom, brad, pa nisi ti pari, pa šta ti? Kaj bitiš kad te ja jedno ovako odresam? Ona je ošišana ovako ko ja, kratko. Ne znaš ti kad ja ona idem od cestom? Jesu dva čovjeka ili čovjek i žensko? Ona je u trenerc, ruke su na leđima, prekrstite. Ide ono na X ovako ko patka stara. Leđa, samo možeš reći, ono je sa Sanelom Hasan, da nije ono sa njim, onaj Hazi Mumin, nije, Boga mi gasno. Ona me kaže, hajmo zajte provodat gore do Gajeva oni. Što, kaže, skroz slabo jedem u zadnje vrijeme. Reku, ne šetaj nikud ti. Ja da ikako, reko, mogu, jesma da ti šetaš unazad. Da se te, brat, taj apetit smanji. Jer ti njega ne smanjiš, ja mislim da će tebe Esma kaška za rog. Znaš šta je rog? Znači, bubla. Pa rog. E, gucko jedna, rog. Še zalekla. Sad ću ja biti pametna, pa rog, još ne budu na glavi svoje pokaziva slobodno.
De, što više se sramojiti, evo, ta rodi, žensko. Ako ne znaš šta je, de čuti, hajvan, koliko sam puta rekao, čuti. Pa je sve puto. Pa zvona, pa rog, pa rog. Pravi nosoroga od sebe. E, međen, rog, od krova. Grede. Pa, nosorog ima, šta nosorog ima, ne grog. Pa tuku jedno, ja kajem, kaška ide za rog, gdje će na nosoroga? A što sam cijep sad našao šašavu djevojku, vidje, što se radi od njega. Sutra me, eto, na trg Bana Jelačića, jesi ti u Zagrebu? Hajde, povedi Adela. Moj sine, to je brat i brat od familije, nemoj Bog ti dao. Pa znaš da je dijete zaručiti treba da ženi. Pa što ima veze da svi popijemo kafu? Nemoj da pijem sve. Prva kafa se pije sa mnom. Ja ne tražim muža sa mnom. Ne tražim ni ja ženku, nama da znaš. Nego no, onda možemo svi ovaj, popit kafu. Možemo, ali ja prije nego što počnemo ispijet kahu, ja imam neka pitanja, neki upitnik ti treba da ispuniš. Prvo pitanje slijedi, da li si kreditno sposobna? Nisam digla kredit. A? Šta je kreditno sposobno? Da li si ti kreditno sposobno? Znači, da li možeš ti, ako ja slučajno kažem, Elvira, molim. Elvisa. Elvisa. Hajde vidi da digneš 730 tisuća kuna. Treba im kune nam. Kažeš ti, nema ovdje kuna, pretvori Elvisa u eure, pa digni eure. To znači da si kreditno sposobno. Ako na to prvo pitanje odgovoriš, da si kreditno sposobno, onda idemo dalje. Onda sipaj kavu. E, Španile, mogu ga dići jedino u Bosni. Nema veze, bitno da možeš. Mogu, naravno da mogu. Jeste li vi kreditno? Hrvatsko imam. Možeš. Pa mi ovo je. Kako je ime? Evo je. Ovo moguće da tako žensko mora biti. Ljudi, šta je meni sad nam palo? Ja to vam moram ispričati. Ja vama to moram ispričati, Allah mi, hvala Bog što mi je to napalo da vam ispričam. To se radi u ovome TikToku jemenu. Ama ljudi, vi pojma nemate šta se mi da na ovome govnetu. Ja ne znam, je li narod ovaj naš zato da ja to ispričam. Jer nisu baš scene za publiku ispod 19. Naglo pišu svi, da, da. Dobro. Krećemo. Ja. Hvala se napijem čega. Čega smo ako suša u to? Ja baš, kao da sam jeo linđu onoga. Šta žena, gdje je ona mala od? Je li? Šta žena ono počeo pričati? Kuku, majku, izađe. Kad ste to ušli? Pa ja šta sam, pa kući sam bukti. Evo ga, ja imam smisla da učitelji, ovdje ja se telim svako sad, mijenjam košku, dajem crnu košku, Adele. Od kopčaj sine, dugmad i sve, pa jebem ga ja pa svako sad. Dale, vidim se dođe. Nemoj da preko ove oblačim, Adele. A ne mogu preko ove oblačim. A jebo ja svoj brat. Ovo ide preko te. Ne ide, Adele. Ovo ide preko te. A jebem ti sve ti jebem. Kaže da ova ide preko ove.
Aj, ako ide, ja. Uči ovaj kran, vrnite. Dobro. Vidiš sad. Znaš kako se ovo zove sad? Evo pa čore ovaj styling se zove Real Madrid. Dajde oni lanaca i olovka i kašika. Real sam sjedan. Bože, sačuvaj. Ovo sad krvo. Vidaj, sad pjevač. Gledaj, sad ovdje faci. Jel dobro? Mrak. Dakle, sokulja, prdulja, mrdulja. Znači...